Da idemo do sportskog centra Šumice, tamo je naš Nebojša Đurđević da sa direktorom popriča o aktuelnim programima. Nebojša? Šta nisi? Da, pa jeste sportski centar, ali možemo reći u stvari i kulturno sportski centar i to je ono što je važno kada, kažem, omladina ili dečica dolaze ovde, ali iako su pozorišne predstave u pitanju, mogu i oni stariji uvek vole da dođu da pogledaju sa decom neku predstavu. Da, pa naravno, prvo da kažemo, ovo jeste tinejdžerska predstava, znači večeras počinjemo popodnevni ili onaj ozbiljan program. Ako se sećaš nešto, mi smo leto započeli na besplatni festival za dečiji besplatni festival i tad smo imali želju da dobijemo redovan repertoar. Pa smo onda svake subote ili nedelje, svakog vikenda imali pozorišne predstave za decu. Znači večeras počinje možda početak pozorišta za sve ili da kažem za odrasle. Znači večeras u 20 časova kaže srpski Straight Bray je predstava koju nam je pomogla naravno naš osnivač Skupštine opštine Voždovac i ovo je za tema je odrastanje tinejdžera u današnjem vremenu i uslovima i naravno posledice ili sve ono što ih čeka. Kako za momke i devojke, tako i za starije ili mlađe roditelje da dođu obavezno da pogledaju, da se druže sa nama, da pošto ponovo rade Šumice, da i tu pozorišnu scenu napravimo, da je pristupna za sve, da ima i za decu, a je naravno i za nas. Jasno. Kreće se večeras, šta je planirano sve? Znači, večeras je planirano, ajde kažem, ajde malo svečano otvaranje tog neko prijema gostiju ili svih zvanica koje smo pozvali i u 20 časova će se predstaviti glumci i počet će predstava sa završetkom gde ćemo pokušati da oko tih problema napravimo i kontakt sa gledalištem. Mislim da, pošto je tema vruća ili da kažem aktuelna, mislim da je dobro napraviti taj neki interaktivni kontakt sa, ako dođu još i tinejdžeri, a pozvali smo naravno i srednjoškolce, da dođu da vidimo kako i na koji način su prihvatili ili šta su prosto videli i da li treba nešto promeniti ili nešto popraviti ili pogoršati. Vruća je predstava, i naravno, mislim da je presuda edukativna. To je samo deo onoga što Šumice, od kada su krenule, ponovo da rade, punom parom nudite. Pa jeste, još uvijek se ne radi punom parom. Prvo da kažem, jako je, da se vratim na tvoju prvu rečenicu, mi smo centar za kulturu i sport. Na nesreću, stvarno i kultura i sport je neprofitabilan i teško se dolazi do sredstava, ali mi smo ponudili, pored toga smo ponudili naravno i sportske i kulturne programe. Kakve programe? Pa evo ovde već imate priliku da vidite, ali to su razne radionice, znači od slikarskih, vajarskih, do ne znam nija radionica, do svih onih fitness programa koje imate da nađete. Nešto čime možemo se podičima, to je fleksi škola za decu. To su korektivne vežbe za naše preškolce i mlađe školarce, kako bi sprečili prosto neke uslovno rečene deformitete koji se pojavljuju u nekom velikom procentu. I naravno, ovo je vežbanje za starija lica. Vežbanje za starija lica, to su naše, ajde kažem, mame, tati i moje godište, koji ovde u prepodnevnim časova, naravno za pristupnu neku naknadu mogu da vežbaju i da se naravno s nama druže i da budu aktivni, da sedimo samo pored televizora. Jeste, da budemo aktivni. Što tiče nekog kontakta, broja telefona, gde mogu da, osim interneta, pretpostavljam... Da, pa naš sajt je, ajde kažem, www.šumice.rs prosti, onako, ili jednostavno za pamćenje, a 11-244-0059 to je telefon, a Šumice, Ustrinička 125, dođite, to je vaša kuća. Hvala puno. Hvala i vam. Eto, čuli smo, dakle, kulturno-sportski centar, pa naravno da pozorišne predstave jednostavno idu sa tim, apsolutno. Posebno kada su prilagođene tinejdžerima, jer mislim da su nekako po strani uopšte kada je u pitanju i ta vrsta kulture i uopšte nekako prolaze pored nas, a znamo kako sve problema imaju i oni, a i tati i mame. Studi. Hvala mnogo.